Ne znam šta nije u redu, brate, s ovom kamerom više. Stvarno me nervira. Treći put. Neki pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U današnjem klipu snimam eto neki vlog. Snimit ću eto šta radim u toku jednog dana. Sada je 10:30. Znači, subota je, malo sam eto okasnio, htio sam da se naspavam. Iako sam se sinoć u 11 uspavao, da gledao sam seriju, u 11 sam se fazno uspavao, tako da melatonin i hormon rasta su se izlučili konačno posle malo dužeg vremena. Bitno, neću da dužim, uživajte u videu. Znači, ovaj vlog koji snimam posle jedno, da je ovako neki kućni vlog, mislim da ne idem negdje izvan grada, snimam sam ono u Novom Sadu kad sam bio. Idemo da spremimo nešto da jedem. Znači, neke ovsene ćemo spremiti. Ovsene pahuljice idemo da spremamo. Da, pre ovoga normalno je bila rutina. Popio sam nac. U jednom od narednih videa ću objasniti šta je nac i celu moju suplementaciju. Dosta tečnosti, džumbir i limun. Istuširam se hladnom vodom, ostaje mi samo da se istežem i da uradim koji sklek malo. I ništa, to je to, ljudi. Idemo da spremimo nešto, da jedemo malo dobradem creva, a vi uživajte u klipu. Da, eto, kratko obaveštenje. U procesu je njena transformacija i evo, već smo u drugom mesecu i ugojela se 9 kila već. Ostalu progresiju neću još da pričam jer po nekom ukusu još nije zadovoljavajuća, ali kad budem procenio da je dostigla neki prvi početnički maksimum, ja ću eto da okačem i ispričam kako sve ide cijela transformacija. Sad dajde kaži kako se sećaš, pošto dva meseca već treniraš i jedeš. Do nekle zdravije. Ne volim, ja sam mislila ću samo jedi. Pa će da jedeš, ali kaže stvarno kako se osjećaš. Jer ti bolje spavaš. Da, brže se umorim, zato što sam radila nešto tokom dana, te trenirala. Brže pamtim, to sam primetila. Spriđi bre. Da, imam bolje ocenu u školi i brzo učim. To je kad uvedeš jednu zdravu naviku u život. I kad treniram, mnogo se lepše osjećam. Pošto sam radila na sve. Trening će ti sigurno pomoći da napredeš. Ne samo fizički, nego i u glavi. Jer ti do neke mere ulažeš. Do ogromne mere ulažeš, ono. A i, pazi, ti si svoj glavni lik. Ti si glavni lik u svojoj seriji, knjizi, kako god. Tako da ti sam biraš da se ideš putem alkoholisanja i da živiš tamo gdje ti nije mjesto i da se uklopaš u ljude koji ti ne prijaju radi eto, ne znam, nija čega, ili da ulažeš u sebi i da radiš stvari koje voliš. Da ne dužimo i da ne prdivamo mnogo, a? Mogu da vidim kako izgledam na kameri. Če da vidiš. Idemo da pojedemo kašu, eto, spremio sam neku kašu, vidjeli ste tamo na malo pre kako izgleda. Ti se sviđa? Kaša kad ju se sviđa, je. Da, radim ih već 2 godine, skoro radim planove ishrane, tako da... A ishranom se pre toga još 4 godine bavim, tako da slobodno u DM se javljajte. Za planove ishrane, da ne dužim, ljudi, uživajte u klipu, a mi ovdje pocepamo. Ljudi, strujuću nemam, je pukla. Sve o svemu, sad je na redu istezanje. I to su uglavnom par nekih vežbica koje meni prijaju. I eto, treba mi prilike 10 minuta da to sve lijepo završim. Malo tu sklekove odradim, plank. I ništa, posle toga vidjet ću kako stojim sa vremenom. Ja sad treba budem u teretani, držim trening. I to je to, pustim muziku. A vi učite.
Evo formu ljudi, mrzim sad dižem kameru pa sam čučao. A da, forma je vrh. Imam 79 kila. Ciljem na 76, a da ostanem isto uliki, ovako. Da, evo i noge. Su jako popravile, čučnjeva. Vidi se. I pločice su tu. Mada imaš malo body fat, ali to će sve da se skine. U procesu je. Ništa ljudi. Sad ću malo pustim seriju. Da uživam. I ništa. Javim se kad treba da krenem. Na trening. Ćao Mariola. Ćao. Sata. Od prvog obroka. I posle toga ide jedan suplement. To je kreatin. Evo, ako neko ne zna šta je kreatin, mada koliko ga spominjem, vratno svi znate, ali nebitno, uđete na ovaj video. Ili na njihovu stranicu, zapratite ih. Mene možete isto da pitate sa što vas zanima, iako hoćete da naručite, poslat ću vam sajt. Poslat ću vam link, koji je ja link, poslat ću vam kod, ovo je ovde, za koje dobijete 10% popusta za svaki naručeni kreatin. I to je to. Da, kada mutite kreatin, znači, moj savjet je da otvarate makazama, jer ako otvarate ovako, ako otvarate ovako, ovo će se desiti, sad ću vam pokažem, samo da razmutim i da popijem. Usipaš se, šalim se. Ovo će se desiti ako ne otvarate makazama. Sad će vidite, čekaj samo. Ovako. No, nebitno, evo, Game of Thrones sam pustio. Kreće serija, da odgledam bar jednu epizodu i pičim na posao. Evo ako ljudi, odlučio sam da ne nosim stativ. Zašto idem rollerima? Volim nizbrdo da ih vozim. Volim i ovako inače da ih vozim i trikove da radim sa njima. I dobar je trening, kardio. I za noge, i za listove, ubistvo. Tako da ništa, spakovao sam opremu sve. Pa se vidimo kasnije. Pazite ovu nizbrdicu. Ej, ovdje treba da se spustim u roller. Ali to neću da snimam, ću da se skršim sigurno. Ajmo, joo bože, pomozi. Ajde, dođi, evo sad snimam klip upravo. Ajmo! Vidi ga, kuca. Gde si, mači? Tu sam. Ljudi, evo ga, čekaj, samo fokus malo da udarim. Evo ga, sljedeći obrok je obrok pre treninga, znači to je neki corn cake i jedan humus. Znači hidrati, da se napuni glikogen i da se pokida trening. A sad idem da završim nešto. Nemoj. Skar. Kako mi Tarzani. Pa nije ti ovo Los Angeles, brate. Brate, jes. Ajmo, Trajo! Dobre, Trajo! Vreme. Vreme! Nisu ljudi, citrolin malet nije nikakva droga. Što bi rekla moja baba. I jedan kreatin i eto, to je moj pre-workout. Gasi to vrije. E, došao je red na mene. Tu je i Karakaš. On će samo raditi treninge i bit će mi ujedno i Kummerman. Kummerman. Ajde, polako da se bacimo na voiceover. Trenutno možete vidjeti jedan moj fail širokog front levera. I kasnije sam tato ispravio nekim zgibovima koji eto, nisu bili do kraja i meni lično se ne sviđaju. No nebitno, trening je tu već počeo i trenirali smo zajedno ja, moja sestra i Karakaš. Sestra je radila noge, to je ščučanj.
Kao što možete vidjeti, forma je ok. Samo brzina kojom radi vežbu trebaš da se koriguje, ali bit će to dobro. Zatim evo Karakaš ovde radi planch i failovat će. O da, sad će padne. Ne, uradio ga. Cilj današnjeg treninga je bio da radim statičke izdržaje u planchu. Nakon toga sam radio planch sa gumom i radio sam jednu jako korisnu vežbu koju ćete vidjeti upravo sada. E, to je ta vežba. Za sve početnike koji počinju planch ili za vežbače koji su već malo duže u treningu savjetim da rade ovu vežbu. Jer jačite se rakusa, jačite ramena, kor, sve što je potrebno za planch, pogotovo ramena. Počete sa nekom ovlačnim kilažom, ja sam ovdje radio sa 15 kila i radio sam kriterije po 8 do 12 ponavljanja sa kratkim završenjem. Nakon toga radio sam propadanja, ciljao sam da odredim 3 serije po 60 ponavljanja, znači lagano ispucavanje za kraj, nije mi bila toliko bitna forma, to sam i odradio i završio trening. Evo ako ljudi, gotov je trening, čisto samo da izađemo, da ću se strovali. Gotov je trening, kao što ste mogli da vidite, planč se danas trenirao. Moje sestre radila noge, radila je čučanj, bugarski, hip thrust i good morning. Videli ste koje sam ja vežbice za planč radio. Nju čekam sad, ona isto rolerima. Idemo u kući nešto da jedemo. I to je to. Vi nadam se da uživate u klipu. Dakle, kako će opadnem jednog dana, znači, ne znam, ako neko od vas gledalca vozi rolere i vozi po nekim putima koji su kao ovi požarevački, onda znate ko, kakav je problem. Čo, čo? Imamo se. Ne mogu da vozim rolere neko leg day-a. Moraš. Kako posle čučnjeva? Malo teško. Malo teško. Umogu da skučim, da? A? Umogu da skučim. To. Ode, basko. Dođo. Crpi smo. Da. Uzbrdo da vozite rolere po požarevačkim putevima je najbolji trening, ja mislim. Da. Kakav čučanj. Ne mora da radim. Šalim se, ona i posle čučnjeva vozi roller, tako da svaka čast. Ona ga kuca. Gdje će kuca, bre? I ona će u vlogu da bude, a? Idemo, ljudi, čeka na spanać i jedno 5 jaja da stucam. Posle treninga sam pojao neku čokoladu, belo sam imao sa stevijom, ne praktikujem to, ali jelo mi se nešto slatko, nisam imao urme ili tipa neku voćku, pa sam eto to pojao. No ništa, nam ostaje još pola kilometra do kući, to je uzbrdo, uff. Tako da ništa, ljudi, pozdrav. Ljudi, trenutno je 10 do 8, a ja peške u grad moram budem za 10 minuta. Kako što se izvedem, nemam pojma. No nebitno, imam jedan sastanak poslovanju pitanju s jednom devojkom, obratila mi se za treninge i s njom hoću baš jednu ozbiljnu saradnju da započnem. Tako da idem da obavim taj razgovor, vidjet ću nekako telefonu da uhvatim par kadara, eto da ubacim u vlog. Tako da ništa, malo sam na breku, imam pumpu ceo dan bukvalno, lepo sam jeo, lepo se treniralo. Oho, mašala. Vidjet ću posle uveče, možda ću izađem negde sa društvom, malo eto da se relaksam, što bi se reklo. A vi lupite like na ovaj video i subscribe, da ne šalim se. Ništa, ljudi, odo ja na taj sastanak, pa ništa. Vidimo se kad se vratim kući, dodavim ovaj vlog. Da, inače, posle jaja pojao sam malo lešnika i urmi i to je to, popio sam još jedan kregatin i to je to što sam bukvalno unuo u sebe od kad sam pojao jaje za ručak i ovaj, kako se zove, bre, spanać. Tako da, stvarno sam dobio pumpu, ne znam od čega. Šteta što je napolju hladno pa će pumpa da nestane. No, nebitno.
Evo ako ljudi, došao je kraj još jednom vlogu. Nadam se da ste uživali u njemu, da ste eto izvukli neku motivaciju, nešto korisno, videli šta ja to radim u toku jednog dana. Ja sam podužio da snima to što više tih nekih stvari, ali uglavnom svaki dan mi je sličan. Dosta toga se promenilo eto tokom ove zime. Počeš toga se napredo u poslu, upoznao se sa novim ljudima i tako. I eto, na neki način sigurno ste vi doprinali tome, jer ste mi konstantna podrška. Iako nisu to milioni ljudi koji mi šalju poruke, ali sigurno eto, dnevno dobijem 20 poruka, eto, sa pohvalama i slično. Tako da puno mi znači, šerujte ovaj video, lupite like i komentar, subscribeujte se na kanal ako već niste. A do sljedećeg klipa, znate ono naše, ostanite mi jaki.